Добър дан, люди, Елна Спонова на Балкан Скуру. И люди мои, дан се назимо на Region P серверу. И дан ще вам показати што съм то узел. Узел съм мой први ауто на Region. Тако да, супер. Само да прекинем анимацију, е тако. Аутич је супер, зове се Руйнер. Тако да видите, тркачки ауто, спортски, све супер, сад ћемо га отключати. На Л се отключава, сести у њега. Тако. Значи на Б палимо. Isto kao i na sampu je u chatu sve ispisano šta i kako. Znači od ovaj automobil ide prebrutalno kao što vidite. Na G imamo, znači parkiraj vozilo, otvori haubu, otvori gepek, zaključaj vozilo i tako dalje. Znači, a sad kad izađemo napolje, kad pritisnemo G, znači, imamo napravi dupli ključ, što sam vidi napravio, znači ako imate vaše neke drugare tako dalje, vi možete da napravite dupli ključ i oni da voze vaš automobil. Otvori haubu, otvori gepek i tako dalje. Znači, brutalno je to napravljeno. Što se tiče auta, kaže sportski je, ide super. Vrednost ne znam jel sam platio sam parama, tako da ne znam. A gledajte ovo što može, samo da vidim kako se to radi. Može da podigne prednji deo, samo ne znam kako to radi. Prvi put imam automobil. Što se tiče lagova na Rage-u, malo sam ih smanjio, skinuo sam neki FPS boost i tako dalje, tako da sad je malo smanjeno, ali još se osjeti ponekad, tako da to je super. Sad ću vam pokazati u inventoriju, znači imam dupli ključ, tako da ako neko od mojih gledalaca bude igrao na Rage-u, mogu da mu dam ključeve, pa ako mi treba neka prevoz ili nešto, može lagano da uzme autić i da s njime ode do posla i tako dalje. Nisam ga ja tunirao, bio je tuniran, tako da nisam morao ni da plaćam to. Automobil vam je mnogo potreban zato što da idete ono do poslova i tako dalje. To vam je prva stvar, tako da nastavit ću da igram na Rage-u. Pišite mi predloge ako je neko igrao na Rage-u, šta da kupim, da li kuću, da li neki biznis ili tako nešto. Ili koji posao mi predlažete da radim, ja radim kosač trave, jer tamo ima najmanje lagova. Pa da mi ne secka i tako dalje. Ali vidite, sad dobro radi. Grafika jeste smanjena i ono sve na low, ali dobro sve radi bez problema. Opa. Znači, ne znam kako to... Ajde da stanem. Ima i svetla dobra i sve. Tako da, ljudi moji, vidjeli ste moj novi auto, vada vam se svidio. A ako jeste, obavezno udarite jedan like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!